dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Njoj se na licu čita sve i ona je svesna toga. Do sada je doživjela niz životnih uspeha, praćeni aplauzima koji se pamte. Ona ima svoju autentičnost i ispravnost i retko kada iskače iz okvira tradicionalne žene. Poznaje svoje mogućnosti i granice do kojih može da ide, ali postoje trenuci kada otvori vrata druge strane i to bez ključa. Za nju bi rekli da kada skaču u vatru sa dobrim razlogom i ciljem, nema straha da neće izdržati i sve će uraditi da taj skok rezultira uspehom. U nastavku sledi priča ćerke, supruge i majke četvoro dece. Šta se krije iza imena moje večerašnje gošće, saznaćete večeras. Preko puta mene, Mirka Vasiljević. Mirka, dobroveče, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Ja sam sigurna da si ti imao petice kada su bili pismeni zadaci srpskog jezika. Odlično ti ovo ide. Hvala. Svaka čast i hvala na lepim rečima. Hvala, jesam, imao sam petice, pa. Dobro mi je to išlo. Vidi se. Da, kako ti se dopala najava, šta bi menjala u njoj i da li sam te predstavio na pravi način? Pa, jako volim da slušam najave o sebi, prosto kako me neko doživi, kako me neko vidi, zato što to mogu nekako više da osvestim nego sama sa sobom, jer nekad nisam u mogućnosti da sve sagledam objektivno, nego nekad malo i razum i emocije i sve se to onako nekako pomeša, pa nekad ne vidim najboljim očima šta se dešava za mene lično samu, za samu sebe šta se dešava. Možda ovo zna svoje granice. Nekada se ja pitam da li mogu, koliko mogu, kako ću, gde ću. Ja nekad imam pitanja neka koja sama sebi postavljam, gde nekada ne vidim odgovor, gde se pitam zašto, gde ne dobijem odgovor, ali onda nekako kažem sebi proći će. Kada prođe to? Pa kad dođe vreme da prođe. I tad je najbolje vreme da to prođe i moramo da prihvatimo sve što nam se dešava u životu i da se trudimo da naučimo nešto iz toga, da savladamo to, da prihvatimo to. Naravno, kada su neke negativne emocije, to je teško, ali ako smo okruženi pravim ljudima koje volimo, koji nas vole, kojima verujemo, koji nama veruju, onda nekako zajedničkim snagama sigurno ćemo izaći na pravi put, jer onda smo tim koji, ja volim da kažem, ni buldožer ne može da pomeri. Kad smo već pomenuli granice i sve to, da li su ljudi isprobavali da dođu do tvoje granice ili možda čak prelazili njih? Pa šta znam, svako ima pravo na svoje pokušaje, na svoje uverenja, na svoje razmišljanja, a na nama je kako ćemo da se nosimo s tim i da reagujemo na to. Naravno, ako nam je neko blizak, bitan i važan, to nas može više usrećiti ili rastužiti, ako je nebitan, onda treba da pustimo samo da prođe pored nas ili da okrenemo leđa da se odbije. Mm-hmm. Si okretala leđa ljudima? Pa, bliskim ljudima, Bogu hvala, nisam. Za svoje 34 godine moj krug ljudi je jako mali, možda se svega od mog nekog 18. rođendana koji, ajde da kažem, pamtim jer je bio veliki i onako to sam kao i svaki tinejdžer planirala, organizovala i razmišljala o tome, se jako malo uvećao, svi ti isti ljudi su ostali, što znači da sigurno naši odnosi vrede. Čim toliko dugo trajemo i još iz tih nekih tinejdžerskih dana smo i dalje tu jedni za druge. Jako se taj broj nije se puno uvećao, možda za svega troje, četvro, petoro ljudi i svi su oni meni tu. Tako da nisam imala te situacije. Verovatno ovako nešto što je manje bilo bitno, ali to što je manje bitno mozak nekako izbriše jer treba da čuva one dobre stvari i da ima kapacitet za tako nešto. Njoj se na licu čita sve i ona je svesna toga. Jesi ti stvarno svesna svega toga? Pa nisam. Ali nekako što sam zrelija i trudim se da budem mudrija, to se nekako trudim da znam gde sam i šta sam, da na mom licu moji bliski ljudi treba da vide sve i kada sam tužna i kada sam srećna i kada sam zahvalna i kada sam ljuta, jer to su moji ljudi i mi ćemo imati razumevanja i želje i volje da prevaziđemo to ili da se radujemo zajedno, a da kad je to nešto što nije deo mog zatvorenog tog života, samo mog, da tu jednostavno mogu da budem i glumica ko što jesam u životu.
da će biti mudriji po mene i po tu neku osobu. Ne mislim da je lažim ili obmanjujem, nego jednostavno da nema potrebe da pokažem, na primjer, nešto da me je to povredilo, jer možda može da mi poslovno napravi problem, nego da jednostavno treba da mudro postupim u toj situaciji, jer to je ključ uspeha. Ko sedi večeras preko puta mene? Pa Mirka. Kako bi ti opisala Mirku Vasiljević? Pa... Kako bi predstavila Mirku Vasiljević onako kratko, sažeto? Sad mi daješ ono što ja ne volim da radim, da pričam o sebi, ja nekako više volim da čujem šta neko misli o mene i naučena sam i vaspitana sam da slušam osobu preko puta sebe i da osvestim šta mi govori, a onda je na meni da to profiltriram i da vidim šta je to što mi je možda potrebno u tom momentu, šta je u redu, šta treba da promenim, šta treba da usvojim i tako dalje, tako da više volim da čujem nego da kažem, ali... Do sada se stvarno trudim da budem prvenstveno najbolja verzija sebe zbog sebe, da kada sebe pogledam u ogledalo budem zadovoljna sa tim odrazom i spoljašnjim, a prvenstveno unutrašnjim, jer kada ste unutra stabilni i u redu, nekako ta energija se oseti i privlači dobre stvari i privlači na kraju krajeva dobre ljude. Prosto se osjeća i vidi to. Tako je, da. Mm-hmm. Tako da nekako to se najviše trudim i trudim se da budem dobar prijatelj, da budem dobra majka, da budem dobra supruga, dobra ćerka, zato što su to ljudi koji zaslužuju i trudim se da mnogo više dajem nego što očekujem da dobijem ili da uzmem, jer je lepota i u davanju, a ne samo uzimanju. Jesi sklona tome da idealizuješ ljude? Pa nekako kome god da priđem, stvarno se trudim da priđem otvorenog srca, raširenih ruku i da mu dam šansu i priliku. Jel te to koštalo, upravo to o čemu sad pričaš? Jel te koštalo kroz život to što si raširenih ruku i sa puno ljubavi i velikog pa, srca? Pa nije me koštalo, su to sve bile životne lekcije koje su bile potrebne da mi se desi, da nešto iz njih naučim, da onda kad prepoznam sličnu situaciju, da znam da te ruke brzo sklopim, da ih ne ostavim raširene. Tako da nikada nekako u životu nisam vodila time, sad ću da se kajem ako to uradim, mogu samo se kajem ako nisam uradila. A ako uradim i vidim rezultat, naučim da li to želim, ne želim, mogu, ne mogu i naučim šta dalje da radim sa svojim životom i u takvim situacijama, s takvim ljudima, s takvim događajima i sve dođe sa razlogom. Kad si spoznala sebe, kad si rekla da, ovo je stvarno Mirka, to sam ja? Pa to svakim danom spoznajem sebe. Svaki dan ja sebe sama iznenadim sa nečim, zato što su sve to nove situacije, nove okolnosti. Sada kako razmišljam o nekim situacijama koje sam imala u 20. verovatno tako ne bih odreagovala, ali opet se trudim da sve odreagujem onako čistog srca i stvarno kako osjećam iznutra, jer u tom trenutku je onda to tako bilo ispravno, što sam starija i mudrija, to jest trudim se da budem mudrija. Trudiš se da budeš. Tu nekako kažem, nije nekad dovoljno do 10 izbrojati, ajde da pomerim granicu do 20, pa možda da dam sebi luksuza i do 30, jer nekako to je sve život. Tako da smatram da ću svaka moja životna godina će me nečemu novom samom sa sobom naučiti. Dosta sam vezana za majku i za tetku i dosta sa njima razgovaram. Iz njihovih primjera vidim da i one same sebe iznenade, iako su u nekim lepim, zrelim godinama i mnogo mudrije od mene, pa kažem, eto, ako se i njoj to desilo, šta ja sve mogu da očekujem sa mojih 34? Upravo. Reci mi, ključ tvoje duše, koje tri osobe imaju? Pa, prvi ključ definitivno imam ja. Zato što treba da je otključam tu dušu i da zaključam kada treba. Definitivno su to moja deca, zato što su oni produžena moja ruka i oni su uvek moja deca, koliko god godina da ja budem imala ili oni. I na trećem mjestu ne mogu da stavim jednu osobu, nego moram da stavim kompletnu moju porodicu, familiju. Moju porodicu u smislu mog supruga i moje dece, koju sam i stavila na drugo mjesto, ali da kažem supruga, ali isto tako i drugi ljudi su tu, ne bih voljela da njih izostavim, a to je već ta familija za koju sam ja stvarno jako vezana. Mi smo jako velika familija i jako smo vezani i toliko se dobro razumemo i funkcionišemo da ja već kad pogledam teču, deku, baku, roditelje, ja već znam
šta treba da radim, kao i oni kod mene. Mirka, žene često kažu da treba da budu one same sebi na prvom mestu, pa posle toga ide deca, porodica, roditelji, a onda neke žene kažu ne, meni su deca na prvom mestu, pa onda suprug, pa roditelji. Kako u tvom slučaju? Da li si ti u stvari sebi na prvom mestu ili nisi? U svemu treba naći zlatnu sredinu. Ta isključivost nikada nije dobra, barem po nekom mom mišljenju, i uvek treba nekako imati zadršku da se ne pretera. Moje neko razmišljanje jeste da apsolutno treba da volimo sebe, da osvestimo sebe, da razumemo sebe, da osluškujemo sebe, jer ako smo mi dobro sami sa sobom, bolje ćemo uticati na kompletnu našu okolinu. Meni je jako bitno i u kakvom sam odnosu sa svojim suprugom, jer da nema nas dvoje, ne bi bilo ni naše dece. Tako da prvo, drugo, treće mesto jako su male razlike i nijanse su, i treba, ako se ja dobro osjećam u ovom trenutku, a vidim da, na primjer, su moja deca u pubertetu i da prolaze kroz neke svoje faze, treba onda malo više njih oslušnuti, ali kada oni odu na svoj neki put, i ako je to ispravan put, onda negde treba da kažete čekaj sad malo sebi da se posvetim. Tako da uvek tu treba balansirati. Ja kažem u šali da mi možda pomaže to što sam vaga u horoskopu, pa se trudim nekako da ta dva tasa uvek budu na približno sličnoj visini, i što se tiče i karijere i posla i te nekih odnosa međuljudskih, da uvek sve to nekako bude u dobrom balansu. Mirka, hoćeš biti iskrena večeras u ovoj emisiji? Pa ja se uvek trudim da stvarno ono što mislim i znam i osjećam da to negde i kažem, s tim što naravno da sam svesna kada sam na poslu, da je to moj poslovni život i da nema potrebe da budem potpuno ogoljena, i kada sam u emisijama da treba da prezentujem javnosti ono što smatram da je dovoljno kulturno i umesno da kažem kako sam učena i vaspitana. Tako da ću se truditi da sve što smatram da je u redu da podelim sa javnošću, apsolutno kažem, jer ja sam od onih ljudi iz javnog života, ili ako je moje ime i prezime, da kažem, ajde većinski prepoznatljivo, ja sam uvek zahvalna ljudima i ispred kamera i iza kamera, jer da nema svega toga mi ne bi ni postojali. Tako da to međusobno poštovanje mora da postoji. Slažem se s tobom. Jesi spremna za pretres? Apsolutno. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Mirkom Vasiljević. Šta se krije iza imena Mirke Vasiljević? Pa krije se ništa posebno. Jedna osoba koja funkcioniše i živi kao i sve osobe na ovoj planeti, imam svoj posao, trudim se da ga radim najbolje što znam, imam veliki luksus da radim posao koji volim, koji me ispunjava u današnje vreme, i koji mi pruža mnogo mogućnosti, jer ja sa glumom mogu da budem i nekad neko drugi, i da čak nešto što je možda i meni samoj sebi nepoznato, neotkriveno, da možda probam kako ću se osjećati kada to ispoljim kao neki drugi lik, onda i nekom drugom liku da dodam neke svoje vrline, mane, karakteristike, da radim na raznim projektima sa različitim ljudima, da stičem nova poznanstva, a kontakt i poznanstva je veliko bogatstvo danas, pogotovo ako su to pravi i kvalitetni ljudi. Tako da neko ko radi eto posao koji volim, neko ko ima porodicu i veliku odgovornost ka toj porodici, i ko se trudi da, sad ja da ne budem ko papagaj, ali stvarno trudim se da budem najbolja verzija sebe, jer nekako smatram da je život stvarno kratak i da treba da uživamo u svakom trenutku, i sve to deluje kao fraza koju mi izgovaramo vrlo često, ali ja se trudim da te rečenice koje postoje već 100 godina u našem jeziku, da ih stvarno osvestim jer jesu tačne. Kao, na primjer, mala deca, mala briga. Evo sad kad imam troje trinejdžera i četvrto dete koje malo, shvatam koja je to razlika. Tako da osvestim te rečenice, da stvarno ih primenjujem u život, jer su tačne, i kad ih na dobar način primenite, možete jako jedan lep i kvalitetan život imati, da budete zadovoljni i sa mnogo, da budete zadovoljni i sa malo, da budete zadovoljni i kada je sve kako treba, ali opet da budete zahvalni i kad nije možda sve kako treba, kad negde škripi. Naprimjer. Apsolutno. 27. septembra 1990. godine u Beogradu rodila se Mirka Vasiljević. Tako je.
Na Krstovdan. Na Krstovdan. Da. Reci mi, Mirka, se sećaš, je li ti pričala mama koliko si imala kilograma po rođenju? Jeste, pričala mi je i ona zna čak i u koliko sekundi sam se rodila, zato što je inače babica koja je tu bila na porođaju, inače rođena sestra od moje bake, i onda nekako su oni baš bili fokusirani da maksimalno moju mami učine porođaj lakšim, i onda u ono vreme si morao da zoveš, mislim da je 9-5 bio broj, da saznaš tačno vreme, tako da su neke sestre sve vreme bila na tom telefonu da se tačno i sekunda upiše, što mi je mama više puta i rekla, ali ja se trudim da više zapamtim kad sam četvoro dece rodila, u koliko sati, nego kad sam ja rođena. Mislim da su bili rani jutarnji časovi, i da sam bila onako korektna beba, oko 3 nešto kilograma da sam bila. Pa fino. Da, i da sam 50 i možda 5-6 centimetra bila dugačka. Kako ako mama... nisam pobrkla s nekim od svoje dece. Kako je mama prošla na porođaju? Dobro. Dobro, jel? Dobro, da, dobro. Aha. Uredna trudnoća, lepo se porodila, svi su naravno bili jako srećni. Ja sam dugo bila i jedino dete. Posle 10 godina se rodio moj brat. To mi je brat od tetke, ali ja ga doživljavam kao rođenim, jer nekako sve radimo zajedno. Tako da sam, Nikola. Tako je, da. Tako da nekako sam bila baš mažena i pažena, a onda nekako kad se on rodio, bilo je aha, šta ćemo sada? Ali uspjela sam nekako i to da lako prevaziđem i da kažem, hajde ja sam njemu toliko ljubav da pokažem, jer je meni bilo lepo kad sam dobila toliko ljubav od svih. Ti si jedinica. Tako je. Da. Koliko je teško biti jedinica? Da li je teško? Da li je, pretpostavljam prosto da to negdje ima i vrline i mane. Pa kao i sve u životu. Da, kao i sve u životu. Da li ti je u nekim trenucima nedostajala sestra? Da li ti je u nekim trenucima nedostajao brat? Pa možda i kad su bile te prve ljubavi i prve simpatije, igranje, pa i sada, mislim, prosto, opet si ti si u nekim predivnim godinama. Pa svaka godina je predivna za sebe. Mm-hmm. Jer nekako stvarno smatram da svi mi u određenim godinama života imamo to nešto što se više nikad neće ponoviti. A kad si rekla sebi, zašto, kad si pitala u stvari sebe, zašto ja nemam brata ili sestru? Koji je to trenutak? Pa ja sam to nekako uspela da nađem neke kanale da to sebi sredim i rešim. Kada sam bila u vrtiću, bio je jedan dečak, imao onako pečurka frizuru, plave krupne oči, zvao se, to je zove se, Bogu hvala još uvek, Andrej. I meni on bio onako presladak i dosta je bio mlađi od mene. I ja sam u vrtiću rekla da on kao meni brat i ja sam u vrtiću imala brata. I to je to. I slučajno se ispostavilo kroz nekih 20 godina, to je malo manje, pošto sam sa 20 rodila prvog sina, da se naš prvi sin zove Andrej. Ali to sam nekako tek kasnije shvatila, nije nekako bilo povezano apsolutno sa tim. Tako da sam ja u vrtiću imala brata, kad su neki rođendani u vrtiću, gde sam ja, tu je i moj brat. On se kasnije odselio za Australiju, ali onda je došao moj brat Nikola. Mm-hmm. A dok nije došao brat Nikola? Pa eto, kažem, ja sam u vrtiću imala znači, brata, to, a kod kuće mi je bilo sasvim u redu, ja sam ja centar pažnje, tako da sam ja nalazila kanale nekako da to sebi rešim. A s druge strane, eto, kad sam imala 10 godina, Nikola se rodio i ja sam se osjećala jako bitnom, zato što napokon mogu da držim bebu, a da mi niko ne govori nemoj, mala si, pusti, jer to je moj brat. Pritom smo živjeli zajedno u kući, tako da je beba uvek bila tu ispred mojih očiju, on je rastao. E onda nekako sam posle se više osjećala odgovornim za njim, da ja pomognem u njegovom vaspitanju, da učestvujem, a opet da mu budem i podrška kao sestra. I nekako, evo sad smo došli u godine da možemo da budemo prijatelji, gdje se ta razlika više toliko ne vidi kao što se tada da vidjela. Tako da možda je to bila mana što sam tek sa svojih 10 godina dobila brata od tetke, ali je sada vrlina jer imam imaš prijatelja. Imaš najboljih prijatelja. Tako je. Da. Otac Mirko i majka Mirjana. Ja Mirka. Svi smo na M. Da. Kako su brak imali tvoji roditelji? Divan.
divan, to je prva ljubav i nekako... A to je bila prva ljubav? Tako je, prva ljubav i divan brak, super odnos i nekako i moji i tetka i teča imaju divan brak i bake i deke sa obih strana. Mislim, naravno, oni su sigurno imali svoje uspone i padove, kao i svi, to je život, to je, mislim, svi smo mi ljudi od krvi i mesa, ali ono što su negde uvek potencirali i uvek što su nam govorili meni i bratu kroz svoje priče jeste da to zajedništvo je jako bitno, da ne odustajemo, da svaka prepreka zajedničkim snagama mora da se prevaziđe, da imamo pravo da se naljutimo, da imamo pravo da kažemo svoje mišljenje, da se ne slažemo, da se i posvađamo, ali da opet kroz par sati, na kraju dana, kroz dva dana, sve zavisi koliko je ko tvrdoglav i inatan, i uvek neko mora malo više da popusti, jel, u odnosu. To su dvosmerne ulice. Da se vratimo jedno drugome. I kroz svoje primere. Tako da, naravno, baka i deka nam sada pričaju njihove dogodovštine sa osmehom na licu, jer to je sada njima simpatično. Tada sigurno nije bilo. Ali to su sve neke priče koje svima nama znače. Jer onda nekako možemo i kad mi dođemo u tu situaciju, ako dođemo, možda da se prepoznamo. Zato kažem, treba i govoriti, ali treba i slušati. Jesi ti dobar proizvod svojih roditelja? Pa ja bih voljela da jesam. Ja bih voljela i uvek sam želela da budu ponosni. Da kad odu u školu, da budu ponosni, zato što stvarno svaki delić svog života, svaku sekundu svog života, kompletna moja, ja kažem, kad kažem familija, više kažem da ljudi razumiju da to nije samo roditelji, nego svi su stvarno uvek bili tu za mene. Jer ja sam već sa 5 godina počela da radim dečije revije, da vodim dečije emisije, da snimam neke reklame, da idem u vrtiće, da idem u školu, da idem na jezike, da idem na folklor. To je bilo baš puno obaveza i 4-5 ljudi je mene razvozilo, dovozilo, čekalo. To je stvarno bio tim. I kada sam snimila Anđele 2 sa 13 godina i kada je taj film onako odjeknuo u javnosti i napravio bum, na čemu sam stvarno isto presrećena i zahvalna, i evo i dan danas na krilima te slave ja mogu još da kažem moje ime i prezime, taj film Ljubav, navika, panika, svi ti neki projekti koji su već stari 20 godina. Fino stari. Da. Da kažem, mislim, ja to uspela zbog tog tima koji je stajao iza mene. Mm-hmm. Koji su uvek bili tu, koji su mi pomagali, koji su, iako nekada nisu ni razumeli, ali svojom energijom i ljubavlju su bili tu. Da. Ime si dobila po ocu. Tako je. Ko je rekao Mirka? Ko je rekao da ćeš se zvati Mirka? Pa mama. Ona je negde više želala da dobije sina, ali rodila se devojčica, to jest ja. I naravno sada kada ju šali, diram za te stvari, ona kaže ne bi te menjala ni za jednog sina. I to je naravno, mislim, normalno svaki roditelj tako kad dobije svoje dete ne bi ga promenio ni za šta za svetu. Mislim, zdravi, pravi, normalni ljudi uvek tako razmišljaju i reaguju, tako da i ona isto. Tako da, eto, mislim, nisu stvarno nameštali da sad to bude svi na M, da to sve bude kratko, jer i nju zovu Mira, skraćeno od Mirjana, nije tako, ali je ispalo tako. Eto, ko što je u mojoj situaciji ispalo 3 dece na A, jedno na M, nije bilo namerno, nismo nešto tu tako pravili, nego jednostavno smo samo shvatili kad su dobili imena, da je to takva situacija. Da. Reci mi, kada pomenem Dragačevo, Guču. Da, moj deka po tati, ja sam dosta vremena provodila, to je u stvari mesto Turica, a Guča je najbliže neko veće mesto, tako da sabori, odlazak na sabore, igranje folklora, to je igranje kola, pa sam ja onda posle i kao neko ko igra folklor volela da pokažem šta znam kao dete u tom kolu, pa svadbarski kupus, pa šator, pa gomila ljudi, pa provod. Svi razdrgani, veseli, tako je, tako srećni. Je. Kažu da u mojoj porodici se šale da sam ja bučna, zato što sam vodim poreklo iz tih krajeva, zato što su, kaže, ljudi iz Turice onako bučni i glasni, jer moraju iz brda do sljedećeg brda da se dovikuju. Tako da ja kažem, to mi je pomoglo u poslu. Ne moram da imam mikrofon, ja mogu samo da pustim. Da te čuje ona i u prvom i u poslu. Tako je, samo da pustim glas.
Moj deka je imao, to jest još uvek imamo te velike šljivike, tako da sam ja za raspust išla i brala šljive sa njim, pa se dogovorimo koliko da sakupljamo, a on uvek voli da malo više skupi, naravno, kao i svi odrasli ljudi, da se što više posla uradi, pa ja kažem, to sad moraš da mi platiš ako idem dalje, tako da sam od malih nogu već radila. Radila i učili su me da radim. Tako da divne uspomene. Lepa sećanja, to sam htjela da zaključim. Jako lepa. Jel ideš i dan danas tamo? Pa iskrena da budem, nemam sada toliko slobodnog vremena da mogu da provedem vreme tamo, ali stvarno kad se setim tog kraja, onako imam toplinu oko srca, oko duše i sa svim tim nekim rođacima, ako su neki bitni praznici, Božić, Uskrs, čestitamo jedni drugima, dogovorimo se, neki prostor koji od zemlje imamo sam i ustupila s tim rođacima, sa bakom i dekom, pošto oni uvek sve sad kao, to je sve tvoje, to je tvoje, ja kažem, neka živi to zemljište. Kad već ja ne mogu da odem, neka živi kroz moju familiju. Mm-hmm, da. Ponosna si na svoje roditelje, kao što su i oni bili ponosni, kao što je otac bio ponosan na tebe i kao što je majka ponosna na tebe. Čime se bavio tata Mirko? Pa prosto kao i svi mladi ljudi, imao je svoje neke interesovanja, traženja čime će da se bavi, ali to su više ovako bili neki poslovi koji su u tim godinama, ne mogu da kažem, mislim svi poslovi postoji dan danas, ali hoću da kažem više je tu bilo nekog rada, da su to neke firme, da su to neki poslovi, kao biznisi, ajde tako da kažem, dok moja mama je više bila potpuno za nauku i za prirodnjačke neke stvari. On je više voleo komunikaciju s ljudima, poslove gde može da si uvek okružen s puno ljudi, da su to kontakti, da su mogućnosti spajanja firme, da se delatnosti šire, dok mama je nekako uvek više bila, ona je završila dva fakulteta i master i hoće da završi doktorske studije, ona je baš u nauci i učenju i u nečemu što je više na prirodne nauke i onda je nekako meni, ja nisam baš na njenu stranu povukla i uvek je bilo kada vežba sa mnom matematiku ili tako to, kako tebi to ne ide? Ja kažem, meni više ide da govorim, meni više ide istorija ili geografija gde treba puno da se odgovara, puno da se priča, jer onda imam mogućnost da neke svoje rečenice preformulišem pa da lekciju pričam 20 minuta umjesto da ispričam u 5. Učila sam. Yes. Da. Ispred tvojih očiju je uvek bila ljubav i tvoji roditelji, kao što si na početku rekla, su se jako voleli i ti si živela u ljubavi. Da li si nekada prisustvovala i nekim situacijama koji nisu bile lepi? Da li si nekad prisustvovala raspravi i svađi svojih roditelja kao dete? Pa iskrena da budem, nešto u svom najdubljem sećanju, evo sada kada malo zastanem i razmislim, nemam nikakve negativne slike. Možda zato što nas je 11 u mojoj porodičnoj kući. Tako da nisu tu samo roditelji, tu su i baka i deka koji su veći deo svog radnog veka proveli u Nemačkoj. Ja sam dosta vremena za raspuste školske provodila kod njih, a i kako sam dete 90-ih, u ono vreme kada je malo bilo nezgodno u našoj zemlji, 92. 3. mi smo isto dosta vremena provodili kod baki i deke u Nemačkoj, su uslovi za život prosto bili sigurni i bolji. Svako gleda za sebe najbolje što može da uradi, pogotovo kad imate malo dete. I tetka i teča, i tako da smo nekako mi uvek tu bili zajedno i dešavalo se da svi oni imaju nekako razmenu mišljenja, pa čak i da ne gledaju na neke stvari isto, ali mene su uvek učili da to svađa ne treba da se, da to nije svađa, nego razgovaranje, razmena mišljenja i da razmenom mišljenja treba da se dođe do zajedničkog rešenja, a ne do inaćenja, ne do kontriranja, ne do toga, sad ću ja namerno nešto da uradim, već i da kada dođe do toga, mi svi sednemo zajedno za sto u dnevni boravak i o tome se razgovara. Naravno, neke stvari koje nisu bile za mene, čekali su verovatno da ja zaspim pa da reše, ali neke stvari za koje su smatrali da je u redu da prisustvujem, ja sam prisustvovala. I ja tako nekako, i dan danas kada imam neslaganje, na primjer, o nečemu sa mojom majkom, tu se uključi i tetka, pa nekako i mama i tetka, ja ženski o tome razgovaramo i nalazimo zajedničko rešenje.
Ili ako, ne znam, mama, ja nešto kao, e sad, si ti mene iznervirala, mislim da nisi u redu, onda nekako tetka bude tampon zona, a ako mama i tetka nešto urade, ja budem tampon zona, nekako, ili sa bratom, tako nekako, i brat je u to uključen. Mm-hmm. Mislim, sad već, pošto ima 24 godine, može. Znači, familijarno. Pa jeste, nekako familijarno. Stvarno ne mogu da se setim nikakvih slika da kažem, jao, to mi je trauma, ili jao, zašto su to tako, ili da sam se plašila od posljedice te svađe. Apsolutno ne. Jer nekako, verovatno su stvarno, uvek ih je nadvladala ta ljubav i uvek im je ta emocija ljubavi i uvek ih je nadvladala želja za napretkom i za opstankom i onda sam ja nekako to i upijala tako. Jasne. I na nesvesnom nivou i sebi postavila u glavi da ako se pojavi brdo ili planina ispod tepiha, u redu je, ali nećemo dozvoliti da tu ostane. Opet ćemo vratiti da sve bude ravno i da možemo da lepo hodamo po tom tepihu. Da, to si lepo rekla. Tvoj otac Mirko je, nažalost, on je nastradao u saobraćajnoj nezgodi, je li tako? Mislim, to su neke teme, da, to jeste istina, ali to su neke teme o kojima nešto ne pričam puno u javnosti, ne zato što imam šta bilo da krijem, niti što je nešto drugačije što se nekom drugom desilo u životu, ali ja sam nekako od ljudi sa kojima sam radila od 13. godine, gde sam imala, ja volim da kažem, više sreće nego pameti, apsolutno, da naučim prvenstveno životno, ljudski, a onda su nesebično delili i poslovne neke savete i kroz njihove primere i kroz moja pitanja i kroz razgovore. Ja sam dosta vremena provodila sa njima na snimanju, nekada mnogo više nego sa mojom porodicom, zato što snimanja traju 6 dana u nedelji po 12 sati i vi hteli ne hteli više se sa tim ljudima nego sa svojim ljudima iz svoje porodice i oni su me učili u medijima i u javnosti moraš biti zbog svog posla i zbog svog rada, a ne zbog privatnog života. Privatan život deli koliko smatraš da je u redu i koliko smatraš da je kulturno i korektno, a privatan život treba da bude privatan, zato što nosi upravo tu reč i ta težina, ta reč ima svoju težinu. Mm-hmm. Tako da su teme neke preterane o mojoj porodici, ja nisam forsirala u javnosti zato što želim da budem među ljudima koji poštuju i cene moj rad upravo zbog rada. Da im kažem, pogledajte me ovde, uradila sam nešto novo, ili da dam neko svoje mišljenje o poslu ili da im približim moj posao, a ne da više pričamo o privatnom životu. Tako da to su neke teme na koje nisam preterano pričala u javnosti, zato što znam smatram... Znam da nisi, ali ja apsolutno razumijem šta ti meni sad govoriš, ali isto tako ti ljudi, kao što vole da te gledaju na malim ekranima i vole da te gledaju u pozorištu, pa i da te sretnu, kad šetaš sa decom danas i mm-hmm. prosto kad si u marketu, isto tako vole da čuju i nešto sa strane Mirke Vasiljić, pa da vidi šta je obukla, pa komentarišu šta je obukla. Ma dobro, apsolutno, ma imaju prava. Ja sam već sa 13 godina kada sam snimila Anđele i kada sam dobila, meni je ta telefon zvonio kao nenormalan, jer nekako broj se proširio uh-huh. među ljude. Ja sam dobila pozive iz Bosne, iz Australije, iz Srbije, neko se tu i šalio, neko je tu i spuštao slušalicu, neko je tu i pitao pitanja i tako dalje. Znam da je mama lude jer nije mogla da dođe do mene, onda mi je kupila jedan broj telefona i to jest jednu karticu sa brojem telefona i telefon je rekla ovaj broj ne smeš nikom da daš, jer 13 godina imaš, kad te pozovem, hoću te dobijem, da znam gde si, šta si, pogotovo što sam tada počela da snimam Ljubav, naviku, paniku i ja sam bila početak dana, od ujutru do 2 popodne u školi, od 2 popodne do kraja dana na snimanju serije i nekako sam već tada naučila kada sam dobila te sve situacije, jao mama, zašto ovaj me ovako prokomentarisuje, zašto onaj, tada sam naučena i od strane svoje porodice sa savjetima i od kolega sa kojima sam provodila vreme, sasvim je u redu da svako ima pravo da komentariše, da ima mišljenje o meni, kao na kraju krajeva što ja imam mišljenje o nekome. Apsolutno. I da ne treba ni da se ljutim, ni da, da mi prija, ni da, naravno da mi prija kad je lepo komentar, mm-hmm. ali da ne osuđujem i nekog ako ima neki komentar ili neko mišljenje. Tako da to što si apsolutno rekao da žele da saznaju tu neku drugu stranu, imaju apsolutno pravo, a na meni je pravo isto tako da kažem koliko šeći, smatram da je u redu. Bez ljutnje. Da, ja bih ovdje samo još par pitanja ukoliko možda mi odgovoriš, koliko godina si imala kad si izgubila tatu?
Pa to se desilo negde i tokom mamine trudnoće, tako da i pre nego što sam se ja rodila. Takav je bio splet okolnosti. Splet okolnosti. Tako je. I postavit ću ti pitanje koje, kada su ovakve situacije kod mojih sagovornika, kada je prosto, kada su takve životne priče, i svim postavim tako pitanje, pa ću večeras i tebi, šta bi danas rekla Mirku kad bi mogla? Pa, imali bi svašta da popričamo, sigurno sam. Ne bi tu bila jedna, pa naravno roditelj. Da. Apsolutno, ima svašta bi pričali, verovatno bi to trajalo i trajalo dok, mislim, za ceo život, jer to je normalno, svi mi, koliko god godina da imamo, svima su nam potrebni roditelji, svi želimo da imamo roditelje i kad neko, nažalost, umre i u 90. nekoj godini, iako je to lepe godine koje je neko doživeo. A to je nečiji roditelj, to je nečiji brat, sestra. Tako je, apsolutno. Tako da svašta bi i dan danas, verovatno i kada jednog dana moja majka ne bude bila živa, nadam se će to biti sa 100 i nešto njenih godina, i verovatno će biti još nešto što bi imala da joj kaže. Uvek negde ostanemo nedorečeni. Pa to je normalno, mislim, život ide, svi smo u obavezama, svi smo u nekom životu, sve misliš sutra ću, preko sutra ću, zato se ja trudim da živim u trenutku, upravo zato. Jer nešto ti Bog da, drugo ti uzme, ali iz svega trebaš da naučiš zašto je to dobro i najbolje da izvučeš iz toga. Da li taj splet okolnosti i to, ti nisi upoznala tatu, je li tako? Tako je. Da li je tebe možda negdje i ta situacija prosto isklesala tako kakva jesi? Da li to uticalo negde? Pa to je moj krst i ja ga nosim hrabro i ponosno. Naravno da mogu da pišem scenariju za svoj život, verovatno bih ga drugačije napisala, verovatno bih imala drugačije neke želje, nešto bi dodala, nešto bi izmenila, nešto bi baš tako ostavila, ali to je moja sudbina, to je moj život, mislim s razlogom. Zbog nečega se to tako desilo i predodređeno je da ja to budem, tu sam. Živim to i trudim se da to nosim najbolje na svojim leđima, što znam i umem. Da. Jako si vezana za majku Mirjanu. Pre svega, hvala ti što si ovo ispričala za tatu, pa mislim da je ovo negde prvi put malo dublje na ovu temu i hvala ti i mislim da i treba da pomenemo tvog oca, da je prosto deo tebe. Ja iskreno ti kažem, ja sam iz poštovanja prema tebi kao nekog ko me je ugostio i ko me to pitao, to sve ispričala i ne bih voljela da previše pričam na tu temu u javnosti, opet ponavljam, ne zato što se to nešto krije, niti je to nešto što se nikom nije desilo, nego prosto hajde da pričam o stvarima zbog kojih sam ovde, a to je zato što sam glumica, a ne samo privatno. Ti si večeras ovde zato što si, baš kao na početku što si rekla, kad sam pitao ko sedi večeras preko puta mene, Mirka. E, ja bih rekao tako, ne bih ja ni svrstavao, ni glumica, ni ovo, ni ono, ali ovaj veliki opus kad si ti u pitanju, zaista, i kad je u pitanju tvoj život i karijera i sve. Hoću da te pitan za mamu. Mama se mnogo puta provlačila kroz medije i onda kažu, tako lepa plavuša, takva dama, tako atraktivna, ništa ne izmišljam, tako pišu. I onda kažu, njena mama radi jako ozbiljan i stresan posao. Pritom, tvoja majka je tvoja negde najveća podrška u životu. I ta nit između tebe i nje je prosto neraskidiva i ti si to naglašavala više puta. Da li postoji trenutak u životu kada si zajedno sa Mirjanom plakala? Pa, sigurno da jeste, bilo je trenutaka. Nekada od neke negativne emocije, nekada od sreće, ali pa to je u redu i treba se isplakati. Suze su zdrave. Apsolutno, ja sam neko ko uvek zagovara izbaci iz sebe, a svako treba da nađe koji je to način. Neko kroz suze, neko kroz razgovor, neko kroz, ne znam, sport, neko kroz, ali ne treba nikada da držimo u sebi stvari, jer one mogu da rade protiv nas. Jeste Mirjana nekad naljutila na Mirku? Pa jeste, sigurno. Stvarno? Pa jeste, pa ja sam sa manama i vrlinama. Dobro. Koliko god da sam njena ćerka i koliko god da me bezrezervno voli, jer sam majka, nekada sam ja preterala, nekada sam ja... Umeš?
Pa naravno, pa nekada sam ja iskoristila to što znam da je to mama koja je bezrezervno voli, koja će uvek da bude tu i da razume, ali naravno da taj luksuz u ovim godinama sebi ne dozvoljavam. To je više bilo kad sam bila, ne znam, dete, kad sam bila tinejdžer, pa hormoni rade svoje, ali jeste bilo tako, ali opet našla je ona kanal kao starija i mudrija i kao majka kako da mi priđe i kako da to sanira i da reši. Mirjana je morala sama da se bori negdje kroz život i prosto da nadomesti, pored tetke, teče, ispravi me, bake, deke. Sad kad kreneš da nabrajaš, trajaćeš. Znaš, prosto da ne bi nekog ni uvredili, ali hvala Bogu, pa je tako. Tako je. Mirjana je stvarno ima jednu jako ozbiljnu ulogu u tvom životu. Pa, apsolutno. Zato je na tom mestu u mom životu u kojem jest. Da. Jer bilo trenutaka kada se nije imala? Pa ja to nisam negde osetila, ali mislim, kada mi nismo besni, ni kuća nam nije tesna. Tako da sama činjenica ta, bilo je naravno, sigurno ona zna kad je morala da nešto sebe reorganizuje, preorganizuje, poveća, smanji zbog mene, ali to svi mi roditelji radimo. Na kraju krajeva to nas i ojačava, to nas čini i da budemo snažniji i da možda napravimo i promenu neku, na bolje. Da kažemo sad je dosta, treba da okrenemo list i da počnemo drugačije, ali taj novi list će nam nešto bolje doneti. S druge strane, mnogo je lakše kad znate da imate podršku. Jer evo ja sada, šta god da se desi, ja znam da imam gde da se vratim, znam da imam kome da se obratim i znam da imam gde da pripadam. I to mnogo znači u životu. To je mnogo, apsolutno. To je, mislim, negde i temelj. Tačno, tačno. Da li je Mirjana posle Mirka volela? Sve nas uvek. Aha, partnera nekog? Kako? A nekog partnera? Pa ne, prosto to je prva ljubav, to je nešto bilo za ceo život i to je bio njen izbor. Stvarno je Mirka splet okolnosti, ali baš je splet okolnosti. Ali koji god je ona imala izbor, ja bih to podržala. Ona je izabrala taj svoj put, to je njen put i to je, ja to poštujem. Da je došla i da mi je predstavila situaciju da želi nešto drugačije, da želi drugo, ja bi je apsolutno podržala jer sve čini i sve radi zbog mene, sada i moje dece, tako da apsolutno ima prava na sve. A i dođe vreme kada i ti moraš, kada ti prosto trebaš i sve one zasluge, razumeš? Tako je, svako je gospodar svog života i apsolutno smatram da za sve ona ima pravo, ona je izabrala svoj put. Šta god da se desi, kako god da se desi, ona uvek ima mene i moju decu. Hvala. Pohađala si privatnu srednju školu, je li tako? Negde sam mi pročitao da si bila žrtva vršnjačkog nasilja, kao dete i kao mala. Je li to istina? Ne. Ne? Kaže, prozivali su me kad sam igrala folklor, evo je seljanka. Ma to nije vršnjački, pa dobro, ja to nisam doživjela kao tragediju, niti kao nešto što udara na mene. Čekaj, koliko godina tada ima kada ti igraš folklor? Sedam. Sedam godina. Ali to je bio moj izbor. Da, tvoj izbor. Kad sam bila prvi razred, moj koreograf i njegova tadašnja devojka su došli kod nas u osnovnu školu, podelili letke, kao i razni sportovi što su dolazili, karate, judo, košarka, fudbal. Ja sam rekla, mami, ja želim ovo da probam. Ona je rekla, zašto da ne, super, to je dobro i za koordinaciju, i igra, i pesma, i nešto što pripada našoj zemlji, odakle potičemo, i zdravo je, apsolutno da. Ja sam otišla na prvu probu, svidelo mi se i ostala sam u folkloru i dan danas igram godišnje koncerte kada moj kut Talija pravi 25-30 godina postojanja. Ja sam veteran, desilo mi se da sedim u prvom redu. Dobro. I čekam, proba traje, kaže koreograf, ajmo veterani, ja sedim. Veterani, ja sedim. Fali nam neko, a veteran sedi jer ja čekam da sam omladina, jel? Tako da, ja sam otišla na folklor da igram, putovala sa folklorom, razne zemlje videla, upoznala kulture, naučila da budem i samostalna. Se dešavalo smo na turneji po mesec dana, pa ja sama na ruke perem veš, pa pakuj nošnju za koncerte, pa ne smeš što se zaboraviš, pa odgovornost, pa da taj budžet koji si dobio da imaš za neke svoje sitnice, pametno iskoristiš tih mesec dana kad si na turneji. I onda naravno se dešavalo u školi da neko kaže, a ti nosiš opanke, kao da si sa sela ili tako dalje, ali pošto sam stvarno volala taj folklor,
Mi to nije smetalo, zato što ja nekako učena sam i vaspitana sam da šta izaberem, hrabro stani ispred toga i kažeš da, to sam ja. Onda a onda kada vide neki, izvini što te prekidam, koncert, svi kažu, wow, kako ovo super izgleda, tu su sola, tu je muzika, tu je ta energija i to ne može da ne kupi čovek. To je predivno i onda ću te ja planirati kada budem pravio božićnu emisiju, da dođeš, pa da. Da se odigra neki dal Moravac, dal Vranje, dal Stepovanje, Vlaško. Da li isto da si naplaćivala slike na Tajvanu, kada si imala 10 godina, ali tako veše? Jeste, istina. Stvarno jesi? Koliko koštala slika sa tobom? Otišli smo na Tajvan sa mojim kudom Talija i bili smo mesec dana tamo. I koreograf je počeo onako da kritikuje određenu decu koja stalno kupuju svaki dan neke gluposti, a imamo organizovani doručak i ručak i večeru, oni neće da probaju hranu koja je tamo spremljena, nego idu kupuju i onda je on želeo naravno i da ih malo izgradi, da im pokaže da to nije u redu, da je nepoštovanje i organizatora, da na kraju krajeva ta hrana ukusna, jer svi ostali jedu, 60 zemalja je bilo na tom, na toj turneji različitih, to je bilo predivno, svako veče druga zemlja je bila domaćin, pa se jedu njihova jela iz te zemlje, pa se igra uz njihovu muziku, stvarno predivno druženje i dan danas mi je to stvarno fenomenalna uspomena. I onda ih je tako malo kritikovao i ja kako sam uvijek želela da budem neko ko opravda svoje mesto, da svi budu ponosni, zadovoljni, da ne pravim probleme, ja nisam želela da spadam u tu decu koja su kritikovana, nego sam tu hranu jela. I onda sam rekla, vidi sad, ovi se slikaju kada imamo koncerte i to gomila ljudi prilazi, možda bi ja mogla da kažem da pomognem ovoj deci koje su već došla u minus kod koreografa jer su morali da uzimaju pare pa da roditelji vraćaju, da im pomognem nekako. I ja sam se to setila tog načina i to sam tako radila. Ne znam koliko je to koštalo, su mi oni davali tajvanski neki novac. Koliko su dali, ne znam, ja sam bila zadovoljna. I onda nekako je čak koreograf to spomenuo kad smo se vratili na roditeljskom sastanku, eto ima neke deca i onda sam opet napravila glupost zato što su mi ti moji drugari rekli, eto, sad su nas još i grdili što si se ti u plusu vratila i malo nama pomogla, mi napravili takvu glupost. Tako da ja iz najbolje namere napravila još dodatnu glupost. Dobro. Mirka, da li je ljubav u tvom slučaju negde i tvoj životni pokretač? Pa ljubav je stvarno divna jedna emocija i nešto što nam stvarno daje energiju, polet, nešto što nas čini lakim da možemo da onako sve rešavamo u životu. Tako da je divno kad imate ljubav. Ka bilo čemu i ka bilo kome. Jasno, jasno. Da li se sjećaš svoje prve ljubavi? Pa ja sam od svoje 18. godine sa Vujadinom, tako da nekako sve pre toga što se i dešavalo. Pre 18. godine. Pre punoletstva. Pa to su sve... Dobra, neću da kažem ljubav. Pa nisu to ljubavi. Ali ajde, te simpatije. Da li se sjećaš do 18. godine... Pa imala sam naravno simpatija, naravno da sam imala simpatija, ali to je sve nekako onako bilo i meni čudno da sama sebi priznam, a kamoli da se tu sad kao nešto javno kaže, jer to je, mislim, sad jako one bake u moje vreme, ali jeste stvarno, tad nekako je to bilo nešto sramežljivo, danas su deca mnogo više otvorenije ka tim stvarima, tako da imala sam naravno simpatije iz osnovne škole. Mi se sjećaš nekog poklona od neke simpatije, si dobijala? Pa tu su bila onako ta neka pisamca koju su oni pisali, što su naravno bila zanimljiva, gde prvi put osetite onako nešto u stomaku, gde osetite to neko lupanje srca na neki način koji vam prija i koji vam je onako... daje vam neke žmarce. Ali, naravno, kao i svako dete. Pa to je sve deo odrastanja. Naravno, to je negde i najslađe možda deo svega toga. Reci mi, Mirka, kada si prvi put u životu rekla nekom partneru da ga voliš? Pa sigurno je to Vujadin. Je li to Vujadin? Pa jeste sigurno da je to Vujadin. Mislim, pre toga opet kažem i da sam tad mislila da su to ne znam kakve veze, ja sam opet bila dete, mislim. Tako da nekako to je možda bila emocija koju sam kao dete mogla da imam, ali mislim da onaj čovek kome date mogućnost da vam bude partner, da dobijete dete, da ipak tu u tom trenutku ta ljubav najveća.
Naravno, ako ste u zajednici, ako oboje želite dete, ako se obostrano volite, da to jeste ta ljubav koja će vas vezivati ceo život. Mislim, čak nažalost, kad se danas ljudi razvedu, opet vas ta ljubav prema tom detetu treba da vas spoji. Tačno. Ako ništa drugo, barem da budete u najboljim mogućim odnosima zbog te ljubavi koju ste u tom trenutku stvorili sa svojim detetom. Ko je tebi poslednji put rekao da te voli? Pa najviše mi govori da me voli sad moja najmlađa ćerka, ona ima 3 godine i ona je u tom uzrastu sada da vrlo sve slatko priča i govori i da je kada nekako... Kada ti ćerka od 3 godine kaže da te voli, koje su to emocije, šta budi u tebi? Pa budi osmeh, budi sreću, budi radost, budi zahvalnost, budi lepršavost, budi mogućnost da ja mogu sve. Eto. Da. Ti si... Pošto je najmlađa i nekako sada, da kažem, daleko toga da ovo troje meni nisu na isto mesto kao i ona, ali nekako ona je još uvek u malom pakovanju, ovde već sad imamo i mane i vrline i oni sad već ovo troje moraju da odgovaraju za svoje posljedice, više nema one male nije htela ili mali je, razumite, već moram da ih učim da staju za svoj postupak, da snose posljedice i za dobro i za loše i onda nekako, kad ona to onako s dečim glasićem izgovori, onda nekako vam to bude wow. Mislim, da. Čak i oni stalno pitaju, Anika, koga najviše voliš? Da li me voliš? Zato što vrlo putenasto je onako izgovori to i slatko i onda nekako se svi rastopimo kad nam to kaže. Da. Za razliku od veliki broj tvojih koleginica, ti si nekako, čini mi se, previše brzo sazrela i nekako tebi je u stvari posao i rad sa ljudima sa kojima si radila, o čemu si malo pregovorila i sve to nekako si brzo sazrela i nekako kod tebe je sve brzo išlo, postepeno u stvari, ali brzo, ne znam koliko se slažeš sa tim. Pa jeste, definitivno jeste išlo brzo i moj negde da kažem taj put nije bio uobičajen. Zato što, eto, ja sam sa 5 godina rekla ja bih voljela da budem manekenka i to je negde bilo normalno, zato što je svako dete imalo 5 dana hoće bude manekenka, 6 dana balerina, 7 dana želi da bude košarkašica i stalno smo kao deca menjali te neke želje, ali ja nekako sam uvek vukla ka toj nekoj umetničkoj strani i kažem, eto, svo moje okruženje rekao dobro, u redu, probaj i meni je odmah krenulo da dobijam dečije revije, da radim sajmove moda, kad je sajam mode pa dečije revije ili ako treba neko dete da se izvede na pistu, nekako, ja se nekako tu pojavim, stvorim, izaberu me. To je bilo sa 5 godina. Da, prvi put sam šetala pistom sa 5 godina, već sa 7 godina sam radila dečju emisiju Boom Tras, gde sam ja bila neku studiju ko radi najave, ko sprema pitanja, ko ide u montažu, doduše gledam i učestvujem, pa sam onda radila na drugoj jednoj televiziji dečju emisiju i onda nekako sam stvorila kontakt sa ljudima koji se bave poslom na televiziji, na filmu i na seriji, jer se ti svi ljudi negde na projektima mešaju, menjaju, dešavaju se da slične ljude srećete ili iste. I da sam dobila poziv za casting za Anđele 2. Ali nekako odmah se realizovalo, dok neko drugi koji je želao da se bavi, na primjer, glumom, je išao, da kažem, nekim uobičajenim putem, a to je školica glume. Ili težim, definitivno. Pa dobro, da. I školica glume, pa onda akademija, pa onda kad dobije zvaničan papir, kaže, ajte da se bavim tim poslom. Da. A ja sam sve to uradila do fakulteta i onda kad sam se pitala čime bi ja sad trebalo da se bavim u životu, šta da završim? Pa kao, posao je već našao put do mene. Ne treba bi ja da biram zanimanje, već je zanimanje došlo do mene, ali isto tako je gluma ušla u deo mog toka i ja glumu ne smatram samo poslom, već delom sebe. Jer sam se najbolje osetila u svojoj koži u glumi. Kao voditelj, onako bilo mi je u redu, ali falilo mi je tu nešto. Kao manekenka, isto mi je nešto falilo i onda kad sam sa 13 godina, možda zato što sam i tad bila zrelija od svih ovih prethodnih godina u tom momentu, rekla sam, ovo sam ja. Ovdje se ja dobro osjećam i ja bih voljela ovim da se bavim. Nisi tražila posao, posao je našao tebe, definitivno. Reci mi, da li su te muvale nekad kolege? Pa, iskreno da budem, ja nisam doživjela nikada bilo koju neprijatnost na samom snimanju, ali možda je to zato što
ljudi drugi i osete da li dajete prostor i mogućnost za tako nešto. Ja sam to shvatala kao posao. S druge strane, ja sam jako dugo bila najmlađa na samom snimanju. Tek sada ima mlađih od mene i jako mi je simpatično kada sada odem na neka nova snimanja pa sretnem ljude od pre 10-15 godina pa mi kažu, vidi mala Mirka, ne moramo više, ali onda kažu, au, ne moramo više da pazimo što pričamo pred njom, više nije mala. Stvarno sam jako zahvalna Bogu da na svim tim snimanjima što sam bila kao dete, svi su me stvarno gledali u jednu ruku kao dete, o kojoj treba da se pazi, vodi računa, a s druge strane sam osjećala i da sam, bar sa njima tu kolega da radim, tako da se nisam ona osjetila, a ti ne znaš, skloni se, ti si dete, pusti ti to, nemoj pred njom, ona je dete, nego su imali dozu i toga, a dozu i toga da sam, bar sa njima tu kolega i da imam svoja prava i da imam svoje mesto i da se osjećam prijatno i lepo, tako da tek sada me osjećaju kao neko, kao osobu s kojom mogu da porazgovaraju, s kojom mogu, koja je odrasla osoba. A ja već sada imam i porodicu i decu i verovatno im odem i takvu energiju da nema potrebe za tako nečem. Mm-hmm. Da je mnogo prijatnije da budem u super odnosu kao kolegi. Mm-hmm. Da, znači nisi ni primećivala čak ti? Pa da, ja nisam, da. Nisam to primećivala. Jer ništa stvarno, ništa nije bilo, možda je neko nešto imao u sebi, ali nije pokazao, a šta se nije pokazalo za mene, nije desilo. Meni bude super. Eto. Jel postoji kolega koga ne voliš? Ne. Ne? Apsolutno ne. Ne, zato što sam ja, mislim, ja biram ljude sa kojima ću se družiti privatno, kao što oni biraju naravno i mene, jer to je isto obostran odnos. Tako da na samom snimanju ja dođem da radim i meni je prioritet posao i rad. I ja znam da moram da budem maksimalno fokusirana na rad da bih najbolje uradila svoj posao, jer to je taj šrafić koji onda dobro funkcioniše u mašineriji. Ako se bilo kojim drugim stvarima bavite na samom snimanju, ta mašinerija ne radi dobro. I na kraju krajeva svako ima svoju ulogu na svom poslu. I ajde da na poslu budemo poslovni ljudi. A ako energetski prijamo, odgovaramo, razumemo se, mi ćemo nastaviti druženje i posle. Kao što sam se, na primjer, sa kolegom s kojim sam radila, Jesen stiže Dunjo moja i Miris kiša na Balkanu, okumila. Energije su nam se spojile, podržavamo se, ja sam njega venčala, on je krstio naše drugo dete, tako da u principu na poslu sam uvek poslovna. Tako je. I retko kad se to tako desi neki. Eto, od moje 13. godine do 34. je jedino Nemanja Janičić čovek koji je meni blizak iz posla. Na takav način, da smo baš nerazdvojeni. Sve ovo ostalo cenim, volim, poštujem, tu sam uvek za sve, da podržim i jako volim da podržim kolege, zato što nekada ću ja nešto uraditi, pa će mi biti drago da i oni mene podrže, tako da ajde da im dam sve što mogu. Da, a i ti si jedna od retkih koja je stvarno imala podršku na samom početku, jako veliku. Jeste. Da, pa jeste. Verovatno negdje osjećaš da prosto je to... Apsolutno, i divno je davati podršku. Kako nije? Divno, da. Nevenčana supruga fudbalera Vujadina Savića, i kada je u pitanju tvoj brak i kada je u pitanju tvoj ljubavni život od 18. od 18. 19. Za Vujadina? Da, da. Da, 19. Ajde, kažemo. Da. 19. Eto, 19. godine. Da se odlučimo za jednu godinu. Da, evo 19. 19, ajde. I nekako oni kažu, aha, ona je... na Svetog Nikolu. Viš kako kod mene sve u životu na neke datume, a to je... Decembar? Tako je, a to je inače, da, a to je inače... Čekaj, šta je bila 19. Prvi put se poljubili? Tako je, da. To je predivno. I to je inače slava od mog deke, s mamine strane, i samim tim i devojačka slava moje tetke i mame, ali je i tečina slava, tako da onda mi... sve je nešto tako u mom životu, kad se desi pravo, desi se na neki moj datum. To je naš datum, poručiš. Vaš datum, da. I kad se pomene Mirka Vasinđić, odmah tu Vujadin Savić. I ja ne bih nešto puno ovdje da pričam. Kad se pomene Vujadin, treba da ja budem uz njega. Ne samo ja kad se pomene. On vrlo retko daje intervjue, ali ono kad se pojavi, onda stvarno bude tako, definitivno. Da. Pa dobro, on se bavi sportom i on, ipak naše profesije su drugačije. Iako je on na neki način prepoznatljiv, kažu sam i ja na svoj neki način prepoznatljiv, ali ipak...
gluma i sport su u odnosima sa medijima malo drugačiji. Yes. Tako da on negde više smatra da treba da je, da da intervjue sportske i da treba iz sportskih razloga da bude u medijima, dok ja kao glumica to je malo više negde zadire u glumu i showbiz, ali više treba da bude gluma. Da. E sad, hoću da te pitam, posle koliko si rekla Vojadinu volim te? Pa, sigurno, ne sigurno, nego znam da je bilo jako brzo, zato što posle godinu dana zabavljanja već sam bila trudna s Andrejem. Tako da smo negde. Pa ja kad sam počela da se zabavljam sa Vujadinom, nekako, mislim, ja Vujadina znam ceo ovaj život. Vi ste znate iz škole čak. Tako je, da. Ma, znamo se i pre škole, zato što ja sam išla u osnovnu školu u centar grada, on je isto išao u centar grada, moje probe folklora su bile u njegovoj školi, tako da se dešavalo da kad je on nekad ispred škole, kad ja dolazim na probu, da prosto se tu srećemo, isto smo godište, tako da kada smo počeli u tinejdžerskim danima da izlazimo, to su bila slična mesta gde se deca okupljaju koji idu tu u centru grada, ovaj školu, kao što svaki kraj ima svoje neke prostore. I opet splet okolnosti i u tome. Tako je, da. Tako da smo se i tu negde sretali, smo imali i zajedničke drugare, takođe onda smo išli zajedno u srednju školu, tu išao i njegov stariji brat, koga isto takođe sam znala iz srednje škole, tako da nekako smo se na takav način, znamo se, imam osjećaj da se znamo ceo život. Pritom kad sam ja imala 2 godine i kad je on imao 2 godine, moji su voleli da budemo na letovanju, pa da onda odemo na planinu, ali kao tako je najbolje za zdravlje deteta, a Vujadinovi roditelji imaju već godinama kuću na Zlatiboru, tako da smo se i na Zlatiboru kao deca igrali na istim mestima. Samo niste bili svesni svega ovoga danas. Da. Jel se sećaš gde je prvi poljubac bio? Sećam se. Vraćala sam ga, bili smo u izlasku i vraćala sam ga kući, tako da je to bilo blizu njegove kuće. Ali već tada sam, on se šali, da sam već tada krenula da mu objašnjavam kako šta može i kako može, jer ja sam mu rekla, vidi, ja sad imam 19 godina, ne želim da se samo zabavljam da bi se zabavljala. Prošlo je to vreme kada imam samo simpatije i kada ne razmišljam ni o čemu. Ja, ako želiš da se zabavljamo, to mora da bude ozbiljno, mora da bude posvećeno. Ako to želiš, u redu, ako ne želiš, ruka ruci. Ja mislim da je on samo razmišljao daj da se poljubimo, da me više pusti ove priče. Prava klasična žena koja zvoca. Verovatno mu već tad bilo jasno šta su žene. Ako do tad nije imao neke situacije sa prethodnim iskustvima svojim. Mirka, ko je koga smuva tu? Pa, sigurno je on mene. Mislim, u tom smislu on je stvarno... Postoji žene koje osvajaju, po Bogu. Jeste, ali Vujadin je Balkanac. Balkanac. Jeste, da. Dobro. I on voli da bude muško i treba da bude muško. Dobro. U našem odnosu. Krune vaše ljubavi su i 4 dece. Adrijana, Anika, Andrej i Mihajla. Da. I to je zaista kruna vaše ljubavi i svi se pitaju kako ti uspevaš tako i svaka tebi čast i kako posle 4 trudnoće izgledaš tako kako izgledaš. To je ključno pitanje za veliki broj žena. I kada sam ljudima govorio da sam se dogovarao sa tobom za emisiju da ćeš doći, Znaš koja su pitanja bila onako u suštini? Ne znam. Kako ta žena hoda? Na što ta žena više ide? Kako stigne sve? I u stvari, suma sumaru, molim te kratak odgovor za sve žene koje misle da se ne može nešto postići u životu, da ne može da se stigne, da se izgleda lepo, da se bude dobra majka i supruga. Koja je tajna? Molim te, budi iskrena do srči. Dobro, drage moje žene, ko hoće, taj i može. Samo treba da želite. Ti si sve ovo želela. Je li tako? Ja volim to da kažem, ja sam to želela, ušla sam u to kolo i sad je moj zadatak da to kolo odigram puno mnogo. Ko je kolovođa u tom kolu? Pa zavisi kako kad. Nekada sam to ja, nekada je to Vujadin, nekada su to naši roditelji koji nam skrenu pažnju i treba da, i s razlogom nam skrenu, tako da ne treba tu sada nešto, neko mesto zacementirati, ne dozvoliti ništa, ali opet se trudimo da u odnosima znamo tu ko je ko. Ja volim da mi budem, barem ja pričam sada ajde u svoje ime, ja volim da budem sa svojom decom i prijatelj, jer želim da mi sve kažu i da nemaju strah i da znaju da će u meni uvek naći neko ko će im ponuditi rešenje, ko će se potruditi da im
potruditi da im nađe rešenje. Apropo, kao što si ti sa Mirjanom. Tako, a njihovo je da onda to odrede kako će da ovaj reše, ali ovaj treba ipak da se zna ko je tu ko i ko je tu kome šta. Jasno. Reci mi, ko je strožije, Vojadin ili ti? Pa dobro, to zavisi stvarno od situacije. Ako sam ja više sa decom... Evo, ja stvarno ne mogu da zamislim da ti povisiš to na deti, ili da ti... Molim? Umem. Stvarno? Pa to je ta guča. Dobro. Umem. Pa naravno, pa umem. Desi. Nekada sam i ja taj dan umornija, nervoznija, nekada i ja preteram, a nekada stvarno i treba malo da se čuje neki glas gde je dosta. Tako da u principu stvarno zavisi, ali se stvarno trudim ako nešto kaže ne, da sprovedem to do kraja ne. Ako se ne slažem, kažem njemu zašto se ne slažem, pa onda vidimo da li je on možda preterao ili ja možda grešim. Tako isto ovaj, i on čini, ali nemamo te sad uloge da je on uvek loš policajac, ja dobar, nego jednostavno sve zavisi kako kad. Da naravno da. Deca onda i to osete, pa... Odu kod koga im više odgovara u tom momentu. To je normalno. To je sasvim normalno. Pa čak i simpatično u neku ruku. Koliko tvoje deci imaju godina? Andrej ima 13 godina, Adrijana ima 11, Mihajlo 10 i Anika 3. Da. Kad idem po redu, znam. Čekaj, ja molim te, a hoćeš mi kažeš datum rođenja svih njih? Apsolutno, a moram da krenemo od prvog. Ajde. 28.10.2011. 7.12.2013. 28.12.2014. I 1.10.2021. Dva puta oktobar, dva puta decembar, da ne pogrešim. Vidiš? Sve je isplanirano. Bravo. Od ne, ti si sve to isplanirano. Ja kažem, ako se nekada desi da budem senilna starija gospođa, samo ću da ponavljam. Dva puta oktobar, dva puta decembar, dva puta oktobar, dva puta decembar. Možda ću da pogrešim ko je kojim redosledom, ali mesece neću. Da, dobro. Da li postoji trenutak koji sa Vojadinom nije bio lep? Pa dobro, bilo je nekih trenutaka koji nisu bili najsjajniji, ali ništa to nije bilo da ne može da se prevaziđe. To su sve neke stvari, plusevi i minusi koji nam dolaze u životu, koji nam prolaze, ali uvek nego kažem ja sam ga birala i ja moram da ga prihvatim i sa manama i sa vrlinama i da zavolim te i mane i da uživam u vrlinama, i da, ali opet nekako i da i on bude svestan šta može, šta ne može, kako ne može, jer niko ne treba tu da bude trpna strana sve vreme. Za tih godinu dana, ti si nakon godinu dana zabavljanja ostala u drugom stanju, ili tako? Da. Za tih godinu dana, da li je bilo prekidanje vaše veze? Ne. Nije? Ne. Znači sve je išlo po planu? Ne, pa dobro, desi se nekada da par sati onako, ne volim da ga vidim, ne voli ni on mene, smeta mi njegov glas, smeta njemu moj glas, ali nikada to nije dolazilo do toga da sada bude pauza od, da bude zvanična pauza od nekoliko dana. A to je ono što sam ja njemu pre prvog poljupci pričala. Jao, opasnost je. Vaga, je li da? Vaga, škorpija. A, to mi nisi rekla. Da. To je ako se stane na red. Podznak mi nisi rekla. Mirka, kako izgleda trenutak kada deca odu da spavaju, kada ostanete ti i Vojadin sami, prigušite svetla, pustite omiljenu muziku, sipate dve čaše vina? A ne sipamo vi. Zato što ja nikad nisam probala alkohol. Popijete čaj od nane. Naprimjer, i šta kažete u tim trenucijama jedno drugo? Kada je tišina, mir i tako to? Pa, nama je prijatno i da ćutimo kad smo zajedno. I meni je to stvarno nešto što, čime sam jako ponosna, što on može da bude u svojim mislima, ja mogu da budem u svojim mislima, da se opet osjećam. Jasno. U jednom trenutku u medijima je izašla vest i to je buknulo prosto, ukoliko budeš žela da odgovoriš, možeš. Ili ukoliko ne želiš, ne moraš. Ali ima i ta opcija kod tebe. Naravno da nema. Da znam da pola ovih pitanja poništim. A ne, srce, evo zašao. Šalim se, naravno. Bilo je neke Vojadinove prevare. Prevario Mirku. Mirka prešla preko prevare. On na nekim fotografijama, o jeste, Mirka izašla u mediji, nije htjela komentariše, Mirka izašla u mediji, rekla jeste, čovjek je vežbao, on je na slici, ne mogu da izmišljam. Jel se sjećaš te situacije? A da, sjećam se kako ne. Sjećaš se? Nisam toliko još senila, sjećam se kako se ne sjećam. Dobro. Jel tebe prevario tvoj suprug? Pa, ja kažem, to je ono što sam ti pričala. Meni je najbitnije da nas dvoje znamo šta i kako je i nas dvoje imamo prava na nešto naše, na naš neki odnos.
Ja sam i rekla, on jeste na tim fotografijama i to je jednostavno izašlo u novinama. Nas dvoje znamo kako smo to rešili kod kuće i zašto smo rešili. Da li je bilo potrebe da rešavamo, jer te neke stvari treba da budu i samo naše. Ne ni naših roditelja, ne ni naše dece, nego naše. Sutra i moje neke stvari koje izađu u javnosti, ne izađu, on čuje, ne čuje. Mislim, nije ni bitno da li će izaći u javnosti ili ne. Najbitnije je šta nas dvoje znamo i šta nas dvoje osjećamo i šta je sa nama. Mislim, jedina je, da kažem, negativna strana medalje ta što kad se baviš javnim poslom, to može i neko drugi da čuje, vidi kroz novine, portale, za kako vreme ide, sve manje je novina, da se listaju sve više na portalima i tako dalje, ali najbitnije je šta nas dvoje znamo, osjećamo i da to rešavamo i to nema potrebe da sad kroz rečenice objašnjavam u javnosti, jer kažem, to je naše. I naše treba da ostane naše, taj reč naše nije ovo, nego smo on i ja. U četiri zida. Tako je, da. I uvek ćemo to tako rešavati. Ja nikada ne znam šta će nama život da donese. Ja ne želim ništa loše. Naravno. I samim tim nikada ne ulazim u neka proveravanja, jer sva ta neka negativna osjećanja nisu dobra. Nisu dobra jer privlačite nešto negativno, treba sve gledati sa otvorene i pozitivne strane, ali ako i dođe do toga, nećemo mu okrenuti leđa i napraviti se da se to nije desilo, nego ćemo na naš način apsolutno to rešiti jer to treba tako da bude. Apsolutno sam shvatio da mi nećeš odgovoriti na pitanje i tako si kulturna i lepo zaobišla. Ne, ali nije ovo neodgovaranje, nego samo ono što ja smatram da tako treba da bude. Čekaj, imamo još malo vremena, a imam dosta pitanja. Molim te, kada je upao u sobu kod baba Živke? Dobro. To je kad Vujadin gostuje negde, a da nije sportski intervju. Dobro, je li stvarno to bilo sve to tako kako on ispričao u medijima? Možda je bilo malo i gore. I gore? Ali je ovoliko dovoljno za javnost jer je on ispričao. Je stvarno baba Živka oprostila sve to? Pa i baba Živka i deda Dragana. I deda Dragana isto. Ne samo baba Živka. Nisam baba Živka u pitanju, jel? Dobro, mi se to sve... Čekaj, je li stvarno on prespavao tu između njih? Pa dobro, nije prespavao, jer su oni ljudi videli da se neko nepoznat njima, nego višak jedan nalazi u krevetu, ali oni ljudi su se probudili, sklonili da on može da se odmori. Da, i stvarno baba Živka pala to veče. Se okliznula i pala, je li to istina? Pa kažem, bilo je tu onako još nekih zanimljivih detalja i činjenica. Hoćeš mi kažeš? Neću vam reći. Zašto? Pa zato što to treba da ostane u mojoj kući. Naše. Da, to je naše, to je ono naše. Ali dobro, eto, Vujadin je nešto iz toga naučio, shvatio. Mi to naravno, kada je prošlo, prepričavamo kao duhovitu scenu i situaciju. I to je, eto, naš život. Pa i tebi je to bila anegdota kad si prepučula. Ko je tebi to rekao, Vujadin ili Živka? Pa Vujadin je malo duže spavao taj dan. Znači, baka Živka je tebi to ispričala. Ali, kažem, u tom trenutku nisam se baš smejala, ali sada, kada je to prošlo, smijemo se. A si bila poludela u tom trenutku onda? Pa ne, nisam poludela, ali mi je nekako bilo u tom trenutku verovatno malo nesamislivo, jer nije baš svakidašnje. Dobro. Ali šta je kod mene svakidašnje na kraju krajeva? Upravo to. To sam htio na kraju da kažem. Dobro. Intimne scene bi snimila samo sa Vujadinom. Si to izjavila? Pa ne mogu da se setim sada. Mislim, to je malo, da kažem, bez veze, jer Vujadin nije glumac i to ga ne zanima. Ja opet svoj posao doživljam stvarno kao posao i ja sam već sa 13 godina imala tri momka u Anđelima 2, gdje sam imala tri poljupca i dodire i emotivne scene i strast, gde sam, uspela i kao 13-godišnja devojčica da to odigram, odglumim i da nastavim život normalno. Je li ti bilo teško sa 13 godina da prosto to možemo svrstati i Mirka i u intimne scene? Prosto to je... Jeste, kako nije. Pa ja se sećam kad sam snimala Anđele 2, da sam svaki dan trčala do organizatora da vidim šta se sutra snima, jer su mi te scene bile potpuno strane. I onda kad sam videla da je došlo, naravno, jedan dan da se snimaju te scene, da sam se pitala šta ću i kako ću. Naravno, otišla sam kući,
svoj skup. Slušajte, ja imam problem. Kako ću, šta ću? Majka i tetka su mi predložile da krenu sa mnom taj dan na snimanje, da popričaju sa rediteljem, da mu kao odrasle osobe predstave nešto kako bi mi se pomoglo. Ja sam rekla ne, to je moj posao, nemate više da tražite na mom poslu, ja ću se izboriti, ali budite uz telefon ako vas zovem. Prvi poljubac na samom snimanju mi je bio sa kolegom Goranom Jeftićem. I znam da sam bežala na snimanju ceo taj dan od njega, nekako mi je to taj kontakt očima bio kako da mu kažem, a opet moram da mu kažem, da je on naravno kao stariji i iskusniji kolega prepoznao o čemu se tu radi i pomogao mi da tu scenu rešim i odgumim najbolje što umem. I onda kada sam prošla sa Anđelima 2, gde sam imala i sa Nenadom Stojmenovićem i sa takve scene, imala sam i sa čak svojim vršnjakom Lukom, koji je igrao onog dečaka u Anđelima 2, pa na kraju, eto, kao nas dvoje se spojimo. Gde ti je bilo najteže? Ti je bilo najgore? Kako? Od te tri scene, sa kim ti je bilo najgore? Najteže. Pa prvi put mi je bilo. Prvi put je bilo. Pa naravno prvi put, zato što je to prvo iskustvo da ja kao prvo da bude neko ko... I ti imaš u tom trenutku 13 godina. 13 godina, da. Neko ko nije moj, mislim, nije mi simpatija, stariji od mene, kolega je, ne poznajem ga, 30 ljudi je iza kamere, svi stoje gledaju, ja treba sada da to odglumim, kako se to glumi, 13 godina imam, nisam ni dovoljno zrela, 30 ljudi oko tebe. Tako je. Možda je bilo i više, ali da kažemo 30. Da, da, da. Ja nekako prvi put imam takve neke scene da nisu samo rečenice koje ovo izgovaram, nego treba da se pokaže nešto što ja u privatnom životu ne primenjujem. Ja imam samo 13 godina, ali eto, kažem, i Goran mi je pomogao, i Srđan Dragojević mi je pomogao, i verovatno svi ljudi na svoj način na setu, jer su bili i oni svesni, kogu god možda da nisu čuli od mene da imam problem, jer sam žela da budem profesionalac i znala sam da je to moj zadatak. Glumica. Tako je. Oni su svi imali svest da sam ja ipak dete od 13 godina i svako je verovatno na svoj način meni tu negde pomogao, i onda kada sam to prevazišla, meni svaki sljedeći poljubac ili dodir je doživljavam kao izgovorenu rečenicu. Ne doživljavam sad kao ja se sada ljubim ko što želim sa svojim suprugom da se ljubim. Nego to je moj posao, završimo scenu, idem dalje, idem svoje kući. Ne razmišljam o tom poljubcu, apsolutno. Tako da ne sjećam se da sam to dala kao izjavu, jer moj zadatak kao glumica nije da budem Mirka u nekoj ulozi, nego taj neki lik kako se zove. A s druge strane, sada kao neko ko ima četvoro dece, koja je majka, verovatno da kad dobijem ulogu, razmislim da li je u redu da prihvatim takvu ulogu i da li sa onim ponosom i hrabrošću mogu da stanem. Ako osjećam da mogu, ja ću je prihvatiti. Ako ne, mislim da je više fair i korektno da kažem, ljudi, ja nisam za tu ulogu, ajmo da nađemo neku drugu. Tačno. Ili da li možemo da prilagodimo to na neki drugačiji način. Tačno. Od detskih zahvata radila si samo grudi, je li tako? Pa te neke sve stvari o mom, da kažem, zdravlju, o svemu tome su neke opet stvari koje smatram da nema potrebe da nešto previše javno. Ali možda mi kažeš onda tvoje viđenje, kratko, samo na estetsku hirurgiju. Da svako ima prava da radi sa svojim telom šta god hoće, ali da treba da jako dobro razmisli, da se iskonsultuje, da proveri, da 20 puta razmisli, jer tu malo vraćanje na prvobitno stanje... Teško. Pa možda čak i nemoguće, ali opet ako neko ima, ako je nezadovoljan, ako će mu to dati mogućnost da se bolje osjeća, da bude bolje, ako može da mu podigne samopouzdanje, treba da nađe pravog stručnjaka i da sa merom to jednostavno uradi. Koga si više volela? Moraš mi odgovoriti na ovo pitanje. Nikolu Simića ili Seku Sabrića? Pa to je nemoguće odgovoriti. To je apsolutno nemoguće. Prvo, ja ih osjećam stvarno kao članovima svoje familije. Cijelu srednju školu sam ja snimala Ljubav, naviku, paniku, a posle toga sam još 2 godine radila predstavu Ljubav, navika, panika. Gde su bile probe, gde su bila putovanja u druge gradove. Nikola Simić je muškarac, Seka je žena, drugačiji su potpuno negde odnosi i energije. Nikola Simić, kad god bi me video, pevao je Mirka, ljubav jedina moja ti. On je nekako meni tu pesmu i približio da ja sada vidim njegov nasmejan lik kad god
čujem tu pesmu, on je bio malo strožiji, on je volao da me nekad pecne i po rukama i da kaže ne glumi se rukama, glumi iznutra, nema potrebe da mlataraš tim rukama. Seka je opet potpuno druga energija i potpuno drugačija, ali stvarno ih osjećam kao svojim i prezahvalna sam i presrećna sam što sam Nikolu imala i imam i dalje na svoj neki način u životu, a sa Sekom, Bogu hvala, mogu još uvijek da se vidim i da se čujem. Veliki splet okolnosti kroz tvoj život i ovo su samo neki od najkraćih detalja vezani za tebe, za tvoj život, tvoju karijeru, tvoje stavove. U životu je bilo i uspona i padova i ti si nekako kroz sve to izlazila hrabro i opet ću se vratiti i mislim da si sazrela jako mlada i jako mala, u stvari si morala nekako da sazriš baveći se poslom kojim se baviš, pa čak i od 5 godina. Na licu se čita sve i ona ostaje svesna toga. I do sada je bilo niz životnih uspeha. Za kraj mi reci najveći tvoj uspeh u životu, pored tvoje dece. Pa to je sigurno i voljela bih da ostane moja porodica. Jasno. A u mojoj porodici ima puno ljudi. Mirka, danas kada podvučeš neku crtu, ili pišeš dnevnik svoj? Pa kao dete sam ga pisala, dobro, zato što su mi bile zanimljive da imam te neke lepe šarene sveske, pa flomasteri, pa bojice, pa tako dalje. Ali sada taj neki dnevnik držim u sebi. Mislim da sad kao ne ispoljavim, da ne razgovaram s ljudima, ali to se kosi sa svim onim što sam rekla, tako da ne mislim na to da držim u sebi, ali prosto naravno da osjećam sebe, razmišljam, osvešćujem, pričam sama sa sobom, pitam se. Si posjećivala psihoterapeuta? Pa kada sam snimila Anđele 2, bila sam možda na neka 2 razgovora i to je više mama insistirala jer je želela da prosto dobije i od ljudi koji se bave tim poslom i koji su školovani za to povratnu informaciju da li ja se dobro nosim sa trenutnom situacijom u kojoj sam, zato što imam 13 godina, zato što sam snimila film, zato što mi je postalo ime i prezime prepoznatljivo, a i dalje sam dete i treba da ostanem dete. Ali verovatno na ta 2 razgovora se prošlo kako treba, pa sam nastavila dalje sa jahanjem, folklorom, engleskim, školom. Je li danas dete čuči negde u tvojoj duši? Pa da, i dete za glumu je potrebno da imate u sebi. Yes. Da uvek maštate, da uvek sanjarite. Mirka, da li možeš nešto da nam najaviš? A, mogu, jako lepe stvari imam da vam najavim. Da, radim na novoj predstavi Mambo Italiano sa Nemanjom Janičićem i svojim kolegom Đoletom. Tako da u Akademiji 28, 25. oktobar u 20 časova, pa onda 22. novembar. Jedna divna komedija, zabavno, brzo, nešto čemu se baš dobro osjećamo. Radila sam jedan i dečiji film. Treba da počnem najverovatnije od kraja novembra i jednu seriju, tako da ima posla. Ko hoće da radi, ima posla. Tako. Od uvek bila. Da li si danas srećan žena? Jesam. Jesi. Pa mislim, zdravi smo, zajedno smo, sve ovo ostalo su začini gde nekad malo više nešto bude ljutkasto, nekad malo više slađe, ali borimo se. Jasno. I kako bi ocenila večeras ovaj naš razgovor? Kako bi ga opisala, u stvari? Pa, meni je bilo prijatno. Meni je bilo prijatno, možda malo nešto drugačije i puno uspeha želim da ti svaki naredni gost bude možda što otvoreni. Hvala ti. Hvala što si bila večeras moj gost i hvala. Po prvi put crlila preko puta mene i govorila o sebi, jako ne voliš da govoriš o sebi. I hvala ti što si odgovorila na sva moja pitanja, a ujedno bila i iskrena. Hvala tebi. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz emisiju Pretres i čuli priču Mirke Vasiljević. Hvala Divna Vodi kao prijatelj emisije. Zapratite nas na društvenim mrežama i čitajte naš portal hype.tv.rs. Na početku sam je pitao ko je sedeo preko puta mene, a ona je odgovorila Mirka. I stvarno jeste tako bilo. Hvala na pažnji. Doviđenja.